Dobar dan. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Dobrodošli. Evo, danas idemo sa jednim doručkom. Znači, bit će to doručak od Bake, jedna gurmanska pizza, pa svratite da probate. Za ovu pizzu bit će nam potrebno, vidite ovo sve, to će biti zaista sjajno. Testo koga ćete napraviti. Testo valjda znate da napravite brašno, so, voda. Zamesite i malo kvasca ili malo praška za pecivo, šta već želite. Zatim suhomesnato. Suhomesnato, a vama po želji, također stavite šta želite. A malo sira, tvrđega. Ja sam ovdje malo uzela ovčeg sira, to je iz Mlekare Mihajlović. Pozdravljamo ih, zahvaljujemo se, imam još malo. I kačkavalje malo i jedno dva paradajsa. Eto, to je sve što će nam biti potrebno, pa ostanite sa Bakom da vidite kako će ovo dobro izgledati. Strah mi kad se ovo ispeče, kako će ovo biti dobro. Keceljice oko struka, kosticu vežite i krećemo! Testo razvijete, namotate na oplagiju, prebacite, to je već. To već znaju i vrapci. Zaboravila sam reći malo kečupa. Ako ga ne volite, vi nemojte. Rasporedit ćemo sad ovo naše suhomesnato. Ne mora da znači da ćemo sve ovo uzeti. Da, kobasicu sam zaboravila, vidi. Ajde, nju ćemo da stavimo. Aha. Thank you.
deo naše pice gotova je, stavit ćemo i malo origano od ozgo. Kakva bi to bila pica ako nema origana. Ne mogu sve ni da se setim šta sve ide u nju. Evo je. Ko preživi pričat će. Idemo redno na 200 stepeni, jedno 20 minuta. Ne treba i više. Evo je naša pica se ispekla. I sad ćemo fino da isečemo i da doručkujemo. Evo naše pice gurmanske sa pancetom. Bakin doručak i pice na bakin način. Pa probajte vi ovo, dragi moji. Deka je već brisao jedno parče, ja kažem daj da napravimo odjevu. Kažemo ja sam moju odjevu pojela. Nije mogu da čeka. Zaista je sjajna. Ovo morate probati. I sad ako ne smijete, mi ćemo pojesti, pa ako se sutra javimo, znači ostali smo živi. Dobro, napravite, slikajte mi da vidim kako je vama ispalo i da li vam se ovaj način spremljenja pice dopao. Nju možete kombinovati kako god želite i šta god imate. To bi bilo sve. Pišite mi dalje na kanalu. Družite se, nemojte samo pogledati recept i otići, zaista mi je žao ako ništa ne napišete. Nadam se da će vam se recept dopasti, hvala što ste se družili danas sa bajkom. I prijavite se na Bakin kanal, preplatite se, ništa to ne košta, to samo kliknete i ujutro već znate šta baka to krčka u njene kuhinje. Ljubim vas odavde do neba, do zvezda i do Boga. Deka vam kaže ovako, vojnički, ono. I ja sam sad gladna, idem ja sad pojesti moje pače dok sam ja slikala, on se naklopao. Ljubim vas, dragi moji. Čujemo se sutra ujutru sa novim receptom. I na kraju recepta, evo jedne lepe priče. Nismo davno pričali priče, neki su tražili, pa hajde da pročitamo jednu lepu, poučnu priču. Nalazimo se na sajtu opušteno.rs, odakle ću vam pročitati priču Tajna srećnog braka. Postoji recept za srećan brak. Ova priča, iako deluje kao bajka, kaže da postoji. Svako ima svoju tajnu, svoj recept po kome živi, prilagođava se, trpi ili uživa. Ovo je tajna jedne žene. Čovjek i žena živjeli su dugo i srećno zajedno. Delili su sve tajne iskustva, ali postojala jedna stvar koju je žena zamolila svog muža da nikad ne radi. Nikada ne smije da otvori staru kutiju za cipele koju drži na vrhu police u svom ormanu. Muškarac nikad nije pitao šta se nalazi u kutiji, mislio je da nešto intimno, ženski. Jednog dana žena se razbolila. Ubrzo njeno zdravlje je potpuno se narušilo i ona je zamolila muža da donese njenu kutiju u bolnicu, jer kako je rekla, vrijeme je da mu otkrije tajnu. Starac je došao u kući, našao kutiju i otvorio je. Unutra je našao dve pletene lutke i veliki štos novca. Sve u svemu to je bilo 95.000 dolara. Ali zašto? Kako? Probao da se pribere, zapanjen tolikom svotom novca. Prije nego što smo se venčali, rekla je starica svom zbunjenom suprugu, baka mi je rekla tajnu srećnog braka. Sastoji se od jednog pravila, nikad se ne svađaj sa partnerom. Također mi je rekla da svaki put kad se naljutim na tebe treba da sednem i ištrikam lutku. Starca su dirnula ove reči, bile su samo dve lutke u kutiji. Tokom cijelih 50 godina njihovo zajedničko života činilo se naljutije svoju ženu samo dva puta. Zagrlo je svoju ženu i poljubio je. Ali odakle sav taj novac, zapitao je. A, to, rekla je sa osmehom, to je novac koji sam zaradila prodajući lutke. Koliko li se puta naljutila na svoga dejku kad je toliki novac zaradila. Eto, a nadam se da vam se
priča dopao, da vam se recept dopao i da se družimo i sutra ujutru.